Šta raditi, dobro? Dobro, što je novi stream. Danas igramo sa... Sak je ba! Nije vrat ran! Ma, to, ostavit ću verovatno link posle streama pa da pogledate jednu kanalu. Malo mu sabajte da ima malo više saba od mene, no malo. Kako glupo zvuči. Ona je se... I opet ćemo da igramo na njegovom serveru jer... Evo ti IP, piši IP na njegu, brzo. A to onaj stari? Je to brat Voxa? Nije brat Vrana, došao moj brat. E, Sali. E. Slušaj, pokušao sam ovo kako će zove, da napravim sat meni neće. Ma nije brat Vrana, pa zna brat. Ajde, ajde, igramo ovo. Ajde, samo da vam dam IP, kopi. Šta, Luka? IP. To da je, nemaj keš. Evo vam dva puta IP sam poslama. Ej, Minecraft nisam ovdje stavio, wait. Vajne, ja ovdje streamujem. O. Da, kako je bilo na tijek. Jedna slatka i jedna slama. Evo ga. A to ga? Samo da ne znamo. Ale, vidim bukvalno pola ekrana. A? Vidim ti bukvalno pola ekrana. Sami ne vidiš. Vojne, ti zašli notifikacija da mi gledaš stream? Da. Ja nemam UV. Ja nemam UV, kako se zovu? Snari. E, daj mi OP, daj mi OP. Uđi u kuću prvo da prespavim, to se može. Posle crta, opta i jas. Evo ću. Mogu tu za neko... Jo, nema, nisu u blizini. Nisu. Jesu. Ajde ima da ih pobijam. Ajde sam idim sa tim. Sad ti mogu da uzmem neke stvari da napravim sebe. Naravno, ali dijamante ne. Mogu da pređem u kreper mod? Ne. Mamu mu jebem, šta je rič? Sad ću ja da uzmem. Ajmo, vato, ajmo, dižimo se, vrati, 24 streamom. 24-7, nije brat, nije Đuka Vrana, lomo? Šta? 24 sata streamom u Minecraft, lomo? Ma brate, ti ćeš da crkneš od gladi. Neću si ne, ja sam pojel sad 4 pjeskice, lomo. Pojel sam tebe za doručak, lomo! Idi me, si ne zako se da popim i uđelče. Pa brate, u mom telu jedva se nalazi bar jedna pjeskovica, a ti pojede ujutru 4, koji si ti ono mozak. Mozak. Mozak, g se kaže. Što kriču ovajim? Mamu mu jebem. Mame mu ga skočio. Ja snajpem sad. Otišu na drugiram kira, brate. Si brat na drugiram, brate. Nije brat bran, če da opani poziči na čurikim. Veru mi, sada nisi normalno. Ej, treba rana. Sali! Kaži. Ja sam uzio ovu, kako si sve, kubanu ovčetinu, napravio sam gvozdenu lopatu. Gvozdeni kram. Šta što ti pravamo zajedno? Kao se crta tp sat? Šta si uzeti? Uzeti svoje stvari. Evo čekaj, isključujem ovo stike. Evo samo ovo. Ipak moram da prekinem stream jer moram da idem da kupim nešto da jedem. Ne moraš da prekine, samo napravi tekst GDA. Šta bre? Napravi tekst GDA. A, pa ja sam imao ja mogu da odim do kreativa da uzmem moje sve stvari koje sam imao. Ne, ne smiješ, to nije preživljavanje. Krićemo sad pravo preživljavanje, ne meso. Brate, treba mi sve moje stvari, kako? Da, nisam u streamu, sad ću ja da se vratim. Znaš da će ti idemo, prati me, Voxa. Vratim, idemo da pokradamo.
majke ti si, e sad ću ti idem djecu, sad ću mojbe mamu piću. Ček imam daske, imam ja daske. Ne, vratim se. Ja. Gospoda kime. Klopuli. To je najmalo, ne, cigan. Daj meni neko meso, bilo šta. Gdje je moja sekira? Moja. Gdje je moja sekira, Voxa? Čekaj, mora da pojačam. Ne čuješ? Da. Ja tebe ništa ne čučem, tebi vratim mikrofon sjelan skroz. Nije pa. Ne čuješ? Da. Ne čuješ? Da. Ne čuješ? Da. Dobro. Ne čuješ sad? Da. Ne tim baskama, konju, daj mi sekiru. Čekaj da napravim dijamantsku sekiru, neku mizu sekiru. Ja sam uđu pa neki. Imaš ti dijamantsku sekiru? Imaš ti dijamantsku sekiru? Ko mi uzu dijamantsku sekiru? Možda mi je pukla. Da, već su šanse da je pukla. Čekaj, treba mi što piću. Gde su što pići? Daj me jebe neko, brate, mi sve šta piće pokupili ljudi. Ma nisam tebi rekao, bre, rekao sam da će da uzim ubike i jelane. Ne, napravi slobodno od irona, imam mnogo irona. Ja bih teo mačom dijamante. Evo ti, imam ja dijamante kod sebe, ti dam, dođi. Jel nisi uzu dijamante? Šta ti treba od dijamanata? Mač. Ćeš sve od dijamanata? Da. A evo ti dva šta pići, samo, moraš da praviš da pići. Imam, mogu da pravim, ja... Daj mi, brate, da stvaram dijamanata. Evo, šoma. Evo, pića. Subije Luka što smo poprali dijamanata. Da, popravi se. Daj li onda popravim kuću? Nema. A čekaj, dodam matu, mata, vrate, niste ga dodali u Skype, glupi ste majkim. Mata GK. E, dodaj i Dakića. E, mogu da uzmem metal da napravim novo odelo? Ne. A vidi kako mi je, sve pri kraju. Kad ti pukne jedno, onda pravim. Da je nego teško, ja pravim biti bolje. Ajde sad vidim što se stane drva. Si popunio kuću, a ne ova drva bre, majmunile. Mogu ja jedan blok da uzmem da se napravim? Od čega bre? Dijamana. Koliko ti... Ne. Čekaj. Evo ja ću ti napravim oko, daj mi sve dijamante što imaš. Idem da uzim ovo neke. Ču ti dođe ti napravim full oklop, držim. Evo ti. A Luka nema ništa. Drži ovo, evo ti boss. Evo ti kad si... Nemoj da iščaraš, će ti još duže. Mama. Ajde imamo da preživljavamo, evo ti. Vrati, ajde.
Trebam da uzmem hranu, imam samo dve ove. Idemo preko Dakića da pokupimo hranu, ajde. Moju kuću da pokupimo. Ima, pa to ti kažem. Evo, ajde pokosimo prvo ovo. Kako su se kilo? Ovo je iskop u ovu rupu. Ti! Ti, a s kje? Ovu kod rodnika. Sad ću da vidim. Kikam odmah s njima. Da imam prvo šta to. Gdje? Uskočiš u mrtac. Daži. Moram da uđemo, če se ne smijem. Ajde. Sad radi za to pamte. A? Ajde radi da se sponem u mojoj kući. A idem, što piše ovdje? Rudnik, čuvaj se. Vidimo da je Luka i Osaki. Loma, ajmo idemo kod tebe, idemo kod tebe, čekaj jedem. Nijem više hrana, Loma. Ajmo, ajmo. Kad dođe napravim hleb. Napravi ga ti, čekam ti jako od mene, pešo ti. Ne mogu da pravim hleb. Evo je moja Milka. Se si pio nek... Mato, ja pojao sad pljeske, gdje sam vratio. Kaki, hoćeš da provamo da ja i ti očistimo sva ova draveća, ok? Nisam. Ok. Aja. Kaki, da provamo sva draveća. A čak samo da im što ima kod mene. Svakako mi treba drveće. Luka! Najs! Aj, ući, ajde igramo, ući ti ja s kem. Čekaj, Dakić mi je dozvolio da uzijam njegov lapu za čak, ali nemam ove, pirinu. Gde si ti sad, ti? Sad se to vrlo da ga, to je to što je. Čekaj, dobro pa si se nazvao napako i ovo je los. Ajmo do vaše kuće jebate, alo? Mogu da uzmem hranu od vas? Evo ja sam tam. Evo uzao sam ja 40. Ne, neću. Uzao sam 7 hleba. I malo mesa, pošto sam vam ja i dao meso. Šta će vam uliki nakon? Uliki. Pa to dakle. Vidim ga ludak, vidi da što napravi nakon. Evo Luka u svetu. Što ti kažeš? Vod, Saki! Neko nam porušio ono. Što? Ono. Portale? Samo. Što smo buildali. Što ono, ono kao od metala ovo što se krenuo. Da. Ja sam. Kad? Jo, pa juče kad ti gradio drugu Milku, ja sam... ja sam ti porušio. Hoćete da pravim ja, hajde da pravim još jednu kuću ovdje, hoćeš? A to moramo u kratu. Ne moram u kratu. Onda da uzmem sve moje materijale. Hajde, jel imaš travu možda tu negdje? Dao sam je Dakiću. A? Ne. Možda ima kod njega čim je. Ima. Ne čuješ? Ajde, spavam. Ne može spavamo kad je Luka u svijetu.
A Luka je uz sve. A pogledaš, klikneš tab i vidiš. Pa klikaj ga. Neću ga klikati. Da bi mogli ja spavam. Ajde, da li ću klikati. Klikaj ga ti jebote, šta ja da ga... Idemo, klik. Ne moraš ni da kucaš Luka, ja nemoj. Klikneš slovo L i ukucaš i klikneš tab. To ti je to. A gdje je da spavim, ne možeš gore krenut. Idi kod Atića u kuću. Ti još išao kod Atića? Da, da, lego sam. Aj vidim si ti mrađu 60 poput sada, molim te. Gledam ti. Pošto vidim da nema ovdje nijedan frame drop, ali mi zato jede procesor, što mi ukinem. Koliko mi procesor jedeš? 76... Da, ovdje ne jede mi svoj procesor. Ali na FPS nije ograničen video po chat. Ali ja se streamim... A znaš koliko ja imam? Sko našto, 130. Zato što ja streamujem u 60 fps. 4K 60 fps. Lamao. Gde ćemo? Ajde, ajde skinem ovaj svoj ovdje. Ja sam kliknuo F3. Znam, to će onda da ti pomogne. Znaš što daži? F3 i Q. Da, pokazu ti je show hitboxes. Čekaj, F3 i B. Ajde, tu sam ovu ušao. E ti mene vidiš sad? Mi seri, kod ima mainbot, pogledaj na streamu. Gdje si ti? Ovo je otepan greš. Čak, sad su se tepani taj. Gdje si, gdje si, gdje si? Ima mainbot. E li vidiš na streamu? Vidiš? Jer te u glavu pogodim, pogledaj sam. Ovo je čak i dobro, sve vidim ispred mene što imam. Evo tamo vidim. Hello? Lupam, gledaj sad, iscepaš ovu bakli, pogledaj. I meni je loka aim da vidim gdje je, shvataš? Znaš kako da isključiš to, ako ti uključim? Ne. Ideš F3 i B. Uvijem ti isključati taj kontinuos. Konj! Pusti ga, pusti ga da gubi. Ja imam sedlo kod mene kući. Ajde donesi sedlo, da ga ja jašem. Da imam. A moraš da ga hraniš, će te trpne da ga ne hraniš. Da, šta ga biše hraniš? Pšenicu. To sad ću ja da ga nahranim, drži. Lere, pojede mi se, evo ga. Daj mi brzo sedlo, moram da što ja sam ga nahranio. Ovo će skoro. Rudnik. Si dono sedlo? Ipak nemam stvari. Sve ću duzim da skreti ovak, da? Moram duzim da skreti ovak sebe. Imao sam sebe, znam da sam imao. I znaš što ima novo? Nema sedlo ni u kreativu. A sedlo ne može da se pravi. Mora da se, a evo može, uzeo sam. A stavio sam mu sad. I još ćemo malo otvoriti. Gdje si Joske? Vidi, vidi. E, ne ubijem. Nemoj da te ubiješ.
će mi crk malo. Ajmo, ne, glup se, lajk. Češ ti konja? Hoće. Aj, skidaj me, čuješ? Nemoj. Kikija si mogu konja. To moj tam. Ja sam mu dao 16 pšenice da jedu konju. Ajmo, idemo ovam, ajde, dođi protiv. Evo, hej. A imam dve baklje. Soki, ovo ko da je neko pravio ti. Šta? Dođi, ovo ko da je neko pravio. Šta bre, desu? Nije pravio niko. Se si ti postavio baklju? Da. Pa kažem, niko ne. A idem do kuće da uzim baklju. A mi to srušimo na odakiće u kuću, ali ćeš? Lijepa je, ali nije. Kaže, lijepa je, ali nije, ali ma? Ja sam kod svoje kuće, znaš? Da. Koja je? Moja. Šta je? A? Što ti bio kuć? Naše malo, Milojica, Nemiramkića. Ala šećera, Feniksa, diže se iz pepela, ova to pa izne. Dobro ko petuma. Luka je nije izvedi. Ali na Skype? Na Skype, nema. Evo, ja bi se Skype. Nema da pevaš da bićeš Skype, da biću ja Skype, da biću ti. No, no. Ja sam nekako. Znači, pa sam dakle, koji celu pšenicu, pa sam posadio ovo, čargarep. Da, on mi je dražio šargarepu da bi posadio, ali malo. Ovo je šargarepa ili krompir? Pa piš. Ima kude sreća. Gde si? Kod svoje kuće, gradim. Eto, bre. Moram da uništi moje energo. Evo ga še jedan konj. Ja imam sedlo, ako hoćeš da dođeš do mene se te peš da ti dam sirio. Sirio. Nije me to da. Malo da napravim nešto ovdje, ne znam šta. Ode ja u rubu, no. Jedva. Luka, kikali smo te da bismo mogli da spavamo, ući s tobom. Važ. Nego sam ja otišao do Eme da uzmem nešto da jedem. A, jesi uzao ovaj, jel ti još radi stream? Da, radi stream, nego... Shutdown nosi mikrofon, vjerovatno. Kako sam shutdown? Kaj su gasio mik ili ne? Gde si se spono kod mene, a? Ne. Čekaj, sad. Ajde, sa hlebom sam. Ne, nisi. Sa hlebom ne može mi hitaš kad imam začarani dijamant. Ajmo rudnik, hoćeš? Ajde, ali privremeno ću da jedem.
Dobro. E, hvala. Evo, odavde krećemo da probaću. E, imaš baklice malo? Ja nemam, zato što mi ne treba. Nije teško da odeš do moje kuće da vidiš da li imam baklice. Može, eto. A? A, sad ću vidim. Našao sam zla, onaj... Ko je ono čistio onu farmu? Našu. Gde, kod nas, kod mene i tebe. Aha. Ja sam. A, okej. Imaš onu ralicu kao, ralicu. Da, znam. Napraviš. Evo ga. Ima. Sve cool. A vidi li laga stream, molim te, Luka. Da ti provjerim da li radi stream. Ma, znam da radi, ali vidim da li laga. Sad ću ja da provjerim. Ne laga. Kosa crta, ja kosa crta. Bravo, majstor, kažeš kosa crta. Sve što ti kažem. Ja ću. Ajde vas. Nemoj ti da će ti pukne stream zbog toga. A, okej. Samo radi vidim da kad se mrda vidim da ga. Evo ga. Vidim da li imam barim 20 za sada. Malo stream. Po malo igram na... Bukvalno imam 40 FPS-a i ništa mi ne laguje. Pa zato što je takav OBS studio. A da, još plus imam 12 giga rama, tako da to je još jedan veliki bonus. Oko? 12 giga rama. Aj, lezi se spavat. Hm? Aj, lezi se spavat. Molim? Zastavljam. Jedan. Morao sam im stavim 55, da, možda. Jedan malo igram, znaš. Brate, što su sad vruće ove kiflice iz zeme, Znaš? Da. Brate. Luka, si znao da nam puko kriper? Gde? Kod naše kuće, Luka, puko kriper. Lol. Lezi te spavaš, Luka, lezi te spavate. Ja sam lego. Ne malo da jedem. Šta? Molim! Molim te kremu. Dobro. Okej. Šta? Možda. Joske mi gledaš stream? Aha. Ovo je smrano. Luka jo. Ne češ? Ode ja malo da produžim kuću. Malo imam kuće. Ja i Dakić od sad imamo rudnik. Šta nam, pravio si rudnik? Da, dođe viš pa kaj je. Ne mogu, čekaj prvo da ovo napravim nam. Meni je uče. Da iskopam u zemlju okolo. Ali vidiš laga, molim te, znači zanimljamo da laga. A? Ne. Koliko FPS-a imaš, vidiš na streamu? Ne. Ne koliko FPS-a, koliko... Jel onako muti se slika nekad ili ne? Ali rečko. Zato što pada bitrejt. Upsa. Upsa. Bama. La mano es el tremex. Ove daske ću. Koliko pare daš Joske da ti da Minecraft account? Znaš da smo se opet ja i Duki menjali account?
Što mi? Lasko. Ali neću ga skenam, znate. Ali čiji je bolji akaunt, njegov ili onaj moj SMS-aki? A koji akaunt ti dao? SMS-aki, onaj mi dao sa Dream Skin. A ja sam njemu dao, znači, akaunt koji vredi 5 puta više. Zar nije? A da. Dobro, rate, nije mi žao toga akaunta. Veruj mi, nisam jedan put ušao na taj akaunt. Kako mi nije, ja, znaš koliko sam uplatio na njega? 99 evra. Ja sam manja, imam više skinova. Ali zato što si ti kupio onaj pack od 20 evra, koliko? 3-4 skinova. To te ukinjava da dođeš u store, znači... Gledaš stream, Oskje? Šta bi ovdje mogli da uzmemo, da? Možda da uzmemo ove cilje, kaj sad? Onda kaj sad napravimo kao nešto. Kaj sam napravimo kao nešto stepenice, onda sam ovako. Kaj sad ovako napravimo ovo. Da sam pozivamo ovo, da sam kao... Ne čuješ? Jo, dođe, viš kako moj rodnik izgleda. Evo sad ću. O, malo. Gde si? Gde? Što piše? Hoćeš da ga završimo, ja i ti, a ti samo da mi postavljaš bakle. Evo ga, prva ruda zlata. Ti posle, ja ti kopam samo pravo, ti posle pa iskopavaj te rude, znaš? Evo ti. Okupi. Ne! Nisi me vrhito. E sad nisi. Ne možeš ti mene rukom da hitaš. Iako imam ovaj. E, zato što imam dijamantsko delo za čan. Ovim? Skino si mi pola srca. A nemoj više, nemoj više. Zato što gubim. Čujem ove betove. Znači blizu smo rudnika. Ono, Beži, beži. Stavi ovdje bakvit. Koliko mi kasni stream? 3-4 sekunda, tako? Ne mi škrema. Moram da uzem još jedan heli srežda. Beži, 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 beži sam. Karitiš.
sad. Ne čuješ? I sad će ovo sranje da me natera ovaj Skype da instaliram, stavi ovdje bak. Sad će me natera da instaliram na Mac ovaj, kako se zove. Skype. Stream preko Maca. A? Ne pratiš stream preko Maca? Ne. Ali mogu da upalim, nije mi problem. Lakše ti je to nego da pitaš sve non stop. Ček, sad ću ja da uključim ovaj, onu teksturu moram da uključim da bi ti pokazao. Sad ću da vidim da su oni X-ray samo uključim, samo da vidim da su ove rude. Krešu mi se Minecraft na seriji. Evo, čekaj. Ne čuješ? Uh-huh. Čekaj, ulazim opet, krešu mi se Minecraft zbog teksture, bre. Opcije, paketira, dobro, radim X-ray. Evo, ušao sam kod taj. Blizu mene lava. Sad ću ja da vidim, čekaj, sve što ti kažem da je. Nemoj da kopaš ti. Ne, nije blizu tebe lava. Lava ti je tamo, lava ti je tamo, gledaj. Tamo ti je lava. Ajde idemo tamo. Ispod nas je lava. Ajde ti kopa, ja ću ti govorim da ima rudi toga. Dva reda kopaš. Ne vidim ja ništa pošto imam ovaj X-ray. Ja sam govorim da su rude, može? Dobro. Sve ovo crno su rude što ja vidim, što vi tu vidim. Idi pravo sad sa mnom. Pa koji smo level? 18, i nemoj na 18. Stavi bakicu, alo? Imamo još dole, imamo do 10. Da, tu su ti ove rude imaš to od metala. Većina? De? Dođi. A nije to pećenje, to je vrlo malo. Vidi koliko ovdje rudi ima. Se satura. Ne vez. Jel ovdje lava boksa? Uh-huh. Pitam te, pošto koristim X-ray pa ne vidim. Ne vidim baš dobro te kao lava i to. Kako je ovdje imaš lavu? A za malo pane, čekaj. Ovo se pravilo sam. Gdje je? Creepera 2. A? Vidim, creepera. Čekaj, sad ću ih ubijemo dalje. Tri ih ima, tri. Je hito? Uh-huh. Mene nije. Nije uspio da mi probio oklop. Evo ga zlato. Ne seri. Hajde da ne padaš više u lavu. Jebote, ja koristim providne blokove i nisam ni jedan put upao u lavu. Jel ima ovdje lava? Nema. Ima. Ovdje je kraj ovog. Evo to sve što si ja. Evo još zlato, ali neću biti. Tražim dijamante. Ja sam uzao dve crvene pečure.
Evo su dijamanti, prati. Je čuješ? Da. Prati mi se sam. Ovdje ima nešto. Vidi da je... Staj bakit, alo? Pa ne znam gdje si. Šta si te pene tebi? Ko se te treba? Jaske sad. Tu meti bakit, alo, oređa. Beži. Vidio sam dijamante. Ali još neku bakit. Staj bakit, uđi. Ne čuješ? E, Luka nas zove u grupi sa Matom. Ma, čekaj. Aj. Si tu? Aj. Da, dodaj Matu. Luka. E. Sad će da Matu ode u ovu grupu. Dodao sam ga. Ja vas zovem Bilmez 1, nije Luka. E, našli smo dijamante, stavi mi bakicu tu, alo. Sale. Kažem. E, nije vas zvao Luka, ja sam vas zvao. Dobro. Ova verzija. Ja vam znam. Znaš. Nice. Jedan deset. Ovo je jedan pljeskajicu dok igram, to je jako bolno. Ja sam pojao dve. Rekao što si pojao četiri. Pa da, mislio sam, ali nisam. Mislio sam, ali nisam, bravo. A gdje Luka? Mato, možda provjeriš da li stream moj radi? Šta? Možda provjeriš da li moj stream radi. Aha, stani, sad ću, evo na telefonu. Isto mi se palimo, evo, provjeram, stani. Luka, beži! A nije mi stigla poruka da streamaš. Pa provjeri na mom kanalu, možda. Ni mom tati nije stiglo, pa... Možda zbog toga. Ko je slika? I... Bravo, sad. Ti bre, imam ovu vodu, imam vodu. Daj! Koja slika? Da, neki kao... Sad, stani, tebi treba sve da se objašnjava. Sad ću pošaljem link od streama i gotovo. Evo mi da pošalješ, samo mi kaži kako se tačno zoveš. Pa Luka Gaming. A koja slova velika? Luig. Luka Vada! Jo, čekaj, pa ja nisam u MC-u. Gdje si? Rika. Ma eto čemu služi kofa vode. Sanje, sve ću ti pošaljem link. Služi kofa vode. Gde? Na Skype-u ti šaljem link. Sanje, sve ću ti pošaljem link. Služi kofa vode. Gde? Nema nigde dijamanti. Šta? Nema nigde dijamanti. Ma dole su jeboti, vidio sam ih ispod lave. Jesi vidio na streamu, nisi? Ne. Ispod lave su. Uključi X-ray. Pa malo pre sam ga isključio. Evo X-ray. Evo ti. Ču ja da uključim X-ray? Tu sam negdje vidio zonu. Luka! Ej. Luka, radi ti stream. Evo, okej, hvala. Aj vidi moj moto. Ma tebi radi definitivno, zato što imaš bolju grafičku i... Pa jeste. I meni bi radio. Ej, gore. Vojne, goreš dijamanti. Gde? Ovamo. Saki. Uvišao sam. Gde su? Aha, vidim ih. A sale. Neće da mi uđe, brat. Pa moraš IP da uzmeš iz... Skype-a, da. Šta, moram opet da kucam. Evo su dijamanti. Daj mi za misl. Sale, moram opet da kucam IP. Da, moraš. Jebi ga. Daj mi kaži IP, brate, ne znam koji je. Šaljem u chatu. Imaš, u stvari, Sale, pošalji ti na chatu, pošto ovaj Mata... Evo, poslao sam u chat. Pošto malo znaš te sve. Sorry, brate, nije čuda vrana. Ma nisi ti pečunka. Jebi ga, sad neće mi uđi u Skype. Evo ga.
Kako neće ti uđi na Skype-a pričati? Evo, upao mi! A ovo je šljunak! Šta će dijamanti pored šljunka? Nije mata šljunak. Ma nisi ti pička, loma? Halo! Jo da, family friendly, Luka je moj brat, family friendly. Evo ga lapis, lazuli, on me mora zbiram po njegu. Ja pogledam, brat. Nije brat, vran. Oda je ja po, po čičku, loma? Nije brat, čito je. Oda je da si kilo. Kosa crta, kilo, bum. Oda je ja da se kilujem. Ode da spam ljudi, mrak je napolju, mrk. Mrk? Mrk i medved, loma, ovdje sada dozvi čekaj da se nadrozira, loma. Saki, šta je biš ovo resurs, pack, promotivni, enable, disable? Ode Saki da pije kakakolu, loma. Ajde svi lezite u krevet. Ne, ajde pijemo mlijeko za bebe. Dani, sad ću ja da legnem u krevet kad pojedem pljeskavicu. Juu, brate, ovaj X-ray, evo te šta radi, sad ne ti isključim X-ray. A, ma ja pored Sakija. Ups. Jebete se. Server se je gasi za 10 minuta. Ne, ej, koji su ova dvojica ovdje? Beži, Mato. Ti zrušim krevet, pa. Ja sam legao u ovaj dole krevet. Gde je Joške legao? Joške, lezi. Ti si samo treba da legneš, razumeš? Nije brat, vrana. Nije brate, brat. Ja imam dijamantski pickaxe. Bravo za tebe, uspio se znači. Imam sve dijamantsko, loma. Stani, mogu, možda neko mi napravi ironske pantalonice i... Ne. Vi imate dijamantske. Ovo jedno. Bo, što me drugo. Aki, mogu ja uzmem dijamantski prsuk? Gledaj brate, Joške tu i Luki si dao, ja nemam ništa, ja sam, nije ja samo dijamantski pik. Ni oni nisu imali uče kad ti. Ne vidi, Luka me speca. Alo bre, majmune, beži. Nemoj Luka, to ne budu daš da. Ajdemo ja Luka da pecam, loma. Ajde, loma. E, meni si strašio ova pecalika. Na matu. Saki, mogu dijamante malo? Nema lebe. Ako imaš ovdje da napraviš etod. Ej. Kako se pravi pecaljka? Ej vidi, našao sam 2-4 dijamanta u ovom čestu. Ne dirajte dijamanta. Ladno mogu da isključujem majom. Ustavim i rekao si Luka će me ubija kad vidi da smo mutirali dijamanta. Kako se pravi pecaljka? Da pravim. Ne, zapravo ovdje. Ništa pa bini. Luka, šta to kuvaš? A, rana. Nije rana. Pa kuvao sam emerald. Luka, ne kuvaš ništa trenutno. Pa... Idem ja pronađem dijamante sad za sebe. Koji je prostak uzio i napravio golden... Koji je prostak napravio golden pickaxe? Stalo je za mene, stalo je za mene napravio. Još jednom ga nazoveš tako da bit ćeš ban. Kako me nazvao? Prostak. Ko je ovaj prostak napravio ovaj... Jepa, nisam znao da je stala. Friko! Jo, dete ti sugalo... E, neće da mi bude. Buda su... A meni da pukneš! Jebem ti sve mrtvo i živo da ti jebem! Ani, zate... Znači ti donesem daske sada. Ovi se nije family friendly. Dale, evo ti daske ovdje. Ma, treba mi i daske, treba mi sve, daj. Drži, evo ti daske. Jeska mi donaca i... Alo, Sale, znaš onu teksturu koju sam ti dao, tapula? X-ray. Ne, treba ne, da ne, tapul, ono za PvP, znaš. Da. E, radi na jedan mjesec. Imaš ogradu, Sale. Sale, imaš ogradu, evo ti jedna ovdje. Daj. Evo, stavio sam ti. Jednu sam našao. I da, radi ova tekstura tapula i na 1.10, znaš? Da. Ali nemaš više ogradu te boje, evo ti, nemaš. Imaš belu ogradu. Pa šta mi treba? A, bela ti treba. Dođi, uzeo sam svaki. Pa zemlja ne bi trebala ovdje stoji, a?
Fazone, možeš malo da ćutiš? Šta je ovo? Ko, ja? Da. Šalim se, ne moram. Da! Ali mi stoju ova dva dijamanta. Da ne bi ne zeli drma i popio slučajno ban. Alo, Vojn je imao Iron Sword Knockback 1 i on mi ga dao. Šta je to bre? Knockback da ga uduvaš. Alo, ja otvaram Skype na PC-u, brat. Na laptop. Dobro. Aj, Siri. Bumao. Ima lapis. Bumao. Vim kako je zove dijamant? Skype. Piče. Evo. Skype. Siri. Alo, jebem ti mat. Drži ovaj. Imam jednu pećinu da istražimo. Ale, drži dijamante i pikek sam ti bacio ovdje što mi ostalo. Drži da istražimo jednu pećinu. Jebem ti ne to. To ti dva dijamanta i moj mač. Luka, hoćeš da istražimo jednu pećinu? Aj, čutite. Nemoj da pričate ništa. Ja idem u pećinu. Šta je tu? Moram da skinem Skype, čekajte na laptop. Luka, hoćeš da istražimo pećinu? Luka, dođi vamo kod mene brzo, čuo sam zombija puno, dođi. Ko se to da? Dođi vidi, čujemo ovdje, sad ću da uključim X-ray da pogledam gdje su. Neću da vidiš ti, nemoj da uključuješ, kikam ako uključiš X-ray. A, stani, uključio sam, sad ću ga ugasim, izvini. Ok, neko me je ubio, ne znam zašto. Zašto će me ubio? Stani da isključim X-ray. A sada ti koristiš, brate, vidi se na streamu. Nije vrana. Jel? Pa šta ako on koristi, on je ovdje... I ti koristiš, brate, Luka. Pa šta? Ja i Sale smo jedan od kraka. Mani... Koristim. Mato, ali mi smo jedan od kreatora ovog sveta. Pre smo imali isti taj server, da se sećaš, Sale? Ne pijaj se kod mene. Pa nije, ne sećam se, nego znam, nema? Ja ga napravim. Sale, mogu ja koristim X-ray, ali samo kad uđem u nešto, kad mi bude zatrebalo. To je čitovanje, naravno da ne smožeš. Da ne smožeš? To je nova reč, a? Da ne smožeš? Da. Sale, promenio si ovdje jednu letvu, ovu... Ne, to je mato, će te ubaviti s dijamantski hit. Sale, ne pijaj se kod mene, imam jednu pećinu za nas. Osa crta, tep. Da sad ono kad ubaci Vojn Saleta u lavu. Sale, alo, pratim. Evo, pratim. Nije znači, nije vrana. Alo, znate ko imam lopatu? Mato, pratite me ti Sale, gdje je Sale, alo? Sale kući, jebete usta. Luka, dođi. Ama. Prati me, Luka. Da, prati te. Idemo desu sad, koji moji. Ja ponosim dva dijamanta. A dobro, nema veze, ne gube se stvari, sve jedne. Raš, brati? Pa me ti čekaš da vam cekiram, a? Planira da urnišu nešto. Ma, to moramo. Kako ja ne čujem, a... Kako je plebar ustao doma? A glup si jebote, zvonio mi mobitel fuksa. Mobitel fuksa? Dakle, mi smo tišli skroz do njegove kuće. Dakle, mogu koristim X-ray, molim te? Ne. Ma sad ubio. Joške, mamu ću ti jebam. E, ja nemam više item, izgubio sam item. Ne, imaš iteme, nemoj da sara. Ko se? Ja sam ti hipo, ubijaš mog brata Matu. Luka, ne si ti, tebe ja sam kod Raletove kuće. Mogu ja da idem kod Raletove kuće? Ne, nema. Tebe bana. Tebe bana ako dođe do... A zašto evo ti sam ja izvan, neću više igram ovaj sara, sad skočim s ove tvoje kuće i ću umre. Aaaa, nisam umran, nije fair.
Još uvijek nisam. Kako ne umrem, evo umrem. Daj, nemojte me killate više. Da ti pomognem, da ne možeš da izvršiš samoubistvo. Da ne možeš da izvršiš samoubojstvo. Mato, zezo sam se. Zezo sam si ja. Kad bavim operator, da to piše, a? Ajde, sad smo kvitiću. Šta je pisalo? Pisalo Kicked by Operator. Back to server release. Pa da, Kicked. Ja sam kod moje kuće. To je skoro falo. Što si pravio ovo? Šta si rekao? Kod čije kuće si, Luka? Kod naše. Tako se kaže. Ma, slučam se. Luka, TP-a iša kod mene. Nemoj mi se. Ja sam se TP-ao kod Luka. Ko nemam garaž, bre! Ko si zašao? Pa nisam, piše mi you are banned from this server. Pa nisam sad ništa uradio, jer mi se može, piše. Ko to napisao? To te slučajno neko banao. Pa još će me banao ili me Luka banao. Ja sam te banao. Ti sad dobiješ banao. Ne, ne, a kako sam banao? A, gdje. Luka me banao, pisalo mi da me Luka banao. Malo trolanje, Mate. Ajde, otvičaj da uđem, evo. Evo, malo trolanje, Mate. Ajde, stream. Alo, ne budi stream sniper, Mato, ti jasno. Ovo, budem stream jebak. Alo. Slušaj me, family friendly ili te pogodim s ovom strelom? I tu nišu. Family friendly. E, mogu ja dužem tu strelu? E, šta piše ovdje? Rudnik, čuvaj se. Created by Luka Jo. And Saki. Daj, neka me neko ubije, imam pola srce tam. Još jednom. Još jednom. E tako. Kože, još imam pola srce, još jednom. Još jednom. I još jednom. Nemoj da mu otvoriš vrata, on ne može otvoriti vrata. Zašto ne mogu da izađem iz kuće? I ja sam te zarobio u kući. Dobro. Nema veze. Mogu izađem gore, nadam se. Ali ne možeš nikako da izađeš odamde. Zašao sam. What? A ne možeš da uđeš sad u kuću nikako. A mora prespavam nekako, nemoj mu udarati. Čekaj na to upijem. Ajde me prešpavam. Ej brat, dobar šat. Ojdi, e, dođi ti da ubijemo zombija, stani tu. Ali nije creeper, ovo je običan. Ne. A stani, ovo je glupi zombi. Luka, znaš možda kako se ključam vrata? Molim? Ček sad ću ja da mi pomoji. Ne znam, brate. Lone. Šta je ovo? Sale, da jedeš pljespri? Kožica. Kožic? Ja sam kod velje kutlja. Čekaj, 24 sata igramo Minecraft. Ne. Nego Sale streamuje 24 sata. A, pa dobro. Pa nemoguće, brate Sala, čim sam se ja probudio, vidim, izlazi mi notifikacija, ti streamuješ, brate. Nismo prespavali, ajde mu da ubijemo Spidera, Luka, nemoj ga gađaš, nego ga ubiju. Ajde, stani, ti gađaju, da, pa nemoj mene ako gađaš. Ja sam prespavao. Ubio sam ga. Još ne? To je to, snajče. Sve to. A, pogodio me skeleton. Gdje? Fucker and doing. Beži, Mato, ću te pogodim, ću te urnišem. Izvini, nemo, ju. Ubi ga, ubi ga. Mara, snake, Luka! Alo, nemoj da ga terate, glupi ste, majke mi, Mato, glup si. Ma, nisam ja pomažem Luki, brate. Pa, pomažem. Moraš polako da ga udaraš. Ja begam. Luka, čekaj! Kako to da radim?
Kako mu kupio? Spavaj, spavaj. Dobro, ovako sam imao 3 srce. Ja ću gore. Idi. Rekao sam da. Sale, ti sa njim. Ne, ne. Dajte koji vam kura, to je samo igrica, lazite. Sekunda samo neka. Mato, pazi da ne padneš sa kreveta. Neću, lego sam na ovaj levi. Pa znam zašto ja kažem. Krevet. Fuck your drink. Sad ću napraviti sam krevet. Evo ti, Mato, drži, ne dire to, evo ti. Alo, kod ove moje teksture je krevet zelan. Da, i meni je kod one teksture bio krevet roz. Saki? I kako ti sad izađemo? Naša nisi trebao da daješ Popović u akamu. Dobre, Sarovi, daj ti sad gore će izađe. Kako ti izađemo, zaključno si vrat? Nisam da. Jesi, izađemo ovdje gore. Ne, Ja znam moje prečice kako Luka, da mi dobijem dođi dubijemo kripere, Luka. Mora dubijemo kripere. Ja ću ove leve, ti idi na one desno. Ona, dva kripe. A nema pa ne da me pomeđe. Mora dubijemo kripe. E, gdje, open up. O, pupe. Ne, ne, i ovaj će. Bro. Došao brat snajper da ti pomogne, Brian. Ima još neki. Gleda dakle, čalo. Saki, drži ovo stani. Ja sam ga juče zvao, nije mi se javio. Zvao ono uveć. Dobro, to ne... Kad si ga zvao, Luka? A? Kad si ga juče zvao? Sino. Oko 9-10 sigurno bilo. Gdje je on u takvim? Sinoć! Aha. Nije bio u takvim, si rekao meni mora. Ja sam ga zvao oko 12, nije mi se javio. Pa logično. A sad, kako mi se sviđa? Nemoj mi udaraš! Sad, kako mi se da prođemo to zovra? Sad, evo te, nemoj mi udaraš. Mi se ne možda uđemo, bro. Što ste katim s trudim mesom? A bez jebote! Gdje čuo? Bez jebote! Sale, si vidio taj snajper? Od mene sine, ne možeš da pobegneš, bor sam ti kao munja! Ma nisi me ti ubio Luka, mogu. Ne, ja sam. Sale, si vidio moj snajper? Daj, jebote, glupi ste, vi ne dobijete ban, brate, a ja uvijek dobijem ban. Ma ja sam ti zezao, buraz, ja sam ti zezao. Nemo me gađaš više! Idem u rudnik. Mogu da uključim X-ray kad odem dole? Ne. Ja ću livam, brate, s ovog servera. Slobodno. Če li? Livam. Dobro, šta mi se, neću livam, ali moram pronađem dijamant. Moram. Kom je kipo? Odmah moram pronaćem dijamant. A? Ko? Sala, daj brzu klapicu, ovdje ima... Čekaj, jeste ušli u jedan portal? Adio amore, oj, još volim te, puno i bip te, onako... Što me je bano? Volim te, bano! Kako se ambana, kako se ambana? Ja znam, sad ću ja da se on banim kako to mi zove. Zezo sam se! Zezo sam se! Šta je opened? Šta to znači? Hoćeš ti kaži, Mato, šta to znači? Da više ne možeš da otvara vrata. Sale, ja sam zaglavljen ovdje, Sale, molim ti dođi. Sale, on banaj me. Nisam joj tebi banio. Luka, tpaj se kod mene. Vojni, izvini, zezao sam se. Luka, tpaj se kod mene. Ajme onda unbane, ako si se zezao. Pa ne znam kako ide komanda za unbanenje. Luka! To je moj brat Luka, brat. Saki, Saki, Saki. A ja nikad
Saki, teleportuj se kod mene za glavnicama, nemam kamen, sad... A što si ti mene kiko, jebem ti mati? Nis! Ma ne, nisi! Vidao sam ti na streamu kako pišeš, ICK, Josipe. A nisam te banu, majmune, možeš da uđeš, svataš, bolidu. Ovaj tuta me mati, te mu mati. E sad ću namjerno promijeniti scenu da ne znate ni jedan kako ide kod. Ajde vam banu. Ajde vam banu i ga da ne plaće. Plaće. Ja ne znam kako, ja sam zaglavljen Luka, nemam kamen, nisam zapravo iz Lukčića. Kucaš kod sa crta, kill i gotovo. Pa dajte jebem vas, istraživo sam rudnik jebote. Jebote! Koliko jadno, kradu mi foru, ladno. Gdje sam, sale? Sale, gdje sam? Evo kući, evo sam kući. Luka, idemo ti i ja zajedno, u rudnik. Ne, ja nema više ni hela. Ti živiš kod mene. Sine, brat, instalira Skype na Mac njegov, lmao. Koji ti laptop imaš, gore? Ma, ko živiš kod mene? Sani, gdje si ti? MacBook Pro. Ko ćeš da živiš? Ma, ha, imaš baš. Ma, piti Joske, tako mi ne veruj. Znači, ova pruga vodi do tebe. Dođi ja živiš kod mene, Mato! Ne, neću sad da ti kiluje, neću živiti. Oski, ja sad imam MacBook Pro. Da. Od kad, brate? Mi kiluje, brate, i onda ću se teleportiti. O, brate, pre neki... Jo, pa, kad je Oski bio po nje, ne? Odavno ga imam ja. Dođi, Mato. Sale? Zvati ovo kuća, sad te govim ovde. Ovo drale je tova kuća? Da. A, pa nisam znao. A za to je... Ovo imam ja MacBook Pro. Ne, Mato, ovo je moja. Evo sad ću uključim facecam da vidiš MacBook u pozadini. To je tvoja kuća, još cam. Ajde vidim stream, ajde. Moje ruke. Moj dati. Živim kod tebe, sada dolazim da ti uzmem krevet, sada. Lajkajte stream ako hoće da vidite facecam od Saleta. Ovo malo. Evo, pogledaj. Če vidim. Haha, uu, brate, gledaj stvarno. Haha. Znani, topao sam se kod Sakija. Da li idem da ti uzem jedan krevet jer ću se preselim kod Joškeca? Da li idem da ti uzem jedan krevet jer ću se preselim kod Joškeca? Ma mogu da uzem krevet? E, sad ti imam. Može ovo da mi bude facecam. Ma? Može ovo da mi bude facecam. Može to. Nice. Brate, ja gledam to. Sale, kako ćeš ti da streamuješ 24/7, brate, kad ti... Sale, kako ćeš ti da streamuješ 24/7, brate, kad ti... Ajde, otvori se, otvorim ti ga na groblje na 40 godina, ti ga otvorim, brale. Evo, Joške, živim kod tebe. Gdje da postavim svoj krevet? Uele, šta je ovo bilo? A što me je neko kikao? Kikao me operator, ne znam zašto. Zato što sam i cepao Saletov krevet, a? Sale, zašto me tvoj operator kika? Koji bre operator, šta ti luka? Sad mi upravo operator, evo opet ne kika. Sale, da ga kikaš. Ne kikam ga ja. Pa ne, samo ti vidim na streamu da ga kikaš. Idemo, ono moje, brat. Čekaj. E, gledaš, mama. A, ide tu jabo je. Okej. Sale. A gdje ideš, u školu? Pa da radiš. Aaaa, kiša. Sale, zataj kišu. Pa sale, uključio kišu. Sale, uključio, to sam zatskontio. Joške, zaglavio si me ovdje u ovu tvoju kuću, ne mogu, prođem. Gdje postavim svoj... Joške, dođi mi pokaži gdje ja se smestim. Imam mesto. Brate, meni je... Joške, dođi vam i kaži mi da ja se smestim u tvoj kuću, jer upravo kisne. Oka, tako se kaže nevreme, ono, kao sa grmeravinom, ono. Ijaaa... Tandere. Kako se kaže, kaže se gromovi i munje i tako stvari. Ma kažu samo weather zeps. Kažeš zeps sponet. Kako se piše zeps? Ma bre, to je bug gromova. Mato, uđi ovdje kod mene. Vidimo se. Ček,
čekam da se smestim kod tebe, ja inače sad kisam. Doviđenja. Još jebem li tu glavu, gdje ti vrata? Evo mi ovdje vrata, Ben. Gdje da stavim svoj krevet? Vama. Mato, dođi kod mene. Evo dođi. Gdje? Dobro, može. Sada igraš na tom laptopu Fortnite. Ovdje će držiš krave još. Jo, ja ne znam, čekaj. Idete. Još ti ovo ne znamo dakle, mi samo sam našao negdje. Ko je? De, ovo, gdje si? Gdje si bre, Joške bre? Brate, ova sala je tova stolica. Majka. Ovo sam našao, ne znam gdje sam našao. Ajde, dođemo. Spam. A, okej. Okay. Ajde. Ale, lezi da spavaš. Ne mogu da spavam, kikajte me slobodno. Nećemo te kikamo, nego mora da se zaspiš. Aj jebate. Luka jo, killed Luka jo. Pa killovo te povrat. Sada zašto si lepsa? Kiko sam se majmini, čisto. Zato što... Zato je lip, jel imaš bela drva? Nam iščezno stane. Ajde, spavajte. Kako zim bra? U redu ti profile. Dalo mi jedna hrana. Alo, ja spavajte. Joške, jel si ispekao ovaj krompir ili je živ? Ispekao. Mato! Lezi, spavaj. Bio sam se u tebe, smutim. A kako zaustavim kišu? Ko se crta, to je dovoljno pol. Što da zaustaviš kišu, meni se bez sviđa. Da, da. Ja ću idem u rudnik tvoj koji si ti napravio. Ne, moramo. Dovoljno. Anko komen. Imamo bilo drva, dobro, ja imam sekiru od kamena, to je veoma loše. A, znam drugo. Ve... Evo ga, sad ću da se prebacim na ovaj atac. Ja nigdje ne vidim bilo drva još. Ajde, zovem vas za minut. Ajde. Čekamo ti. Nemoj samo zatvoriš sve tu. Neće, Mato. Tek smo ušli. Ja ne znam koliko brate streamujem. Sviste braću, evo ga na Macintosh, brate. Kad si pre ušao? Pa brzi... Luka bre zaustavili to kišu. Nisam. Paški imam 7 beli drvena. Daj. Stani, ja ti pretvorim. E da, ljudi, pišite mi u komentarima ako hoćete da streamujem CSGO ili 1.6. Ili Source čak. Ljudi gleda stream. A? Kako ti ljudi gleda stream? Nemam pojma. Džaba pričaš. Šta je džaba pričaš, ti nemaš ni 30 saba. Pašo. Šta je to? Hvala te posaki. E tu, Joške. Kad si ti objavio video sa Đokanom? Joški, daj meni ostavim jedno tu na glavu da vidim šta je tu. Kako si ti imaš mjesto ovo kad tige? Jedan sad. Kad si ti objavio video sa Đokanom? Ništa ljudi, pišite mi, u stvari, evo ako, šta glasate vi, da streamujem CSGO ili i dalje Minecraft? Znači, sve na vama, samo birajte. Jer ste vi moja braća. A daj sale bre, zezo sam se baci bre. Kako sam te slučajno banovo, ne vjerujem. Ajde, banuj me. Ajde, ne. On banajte ga javiti.
Odo brad od mene! Ja želim hilić. Što bre hilić? Joške bre, Joške odakle ova magma ovdje? A, on je gdje. Bije brat kamera, lamao! Joške desu. Nije brat strnim snajper, lamao! Joške bre, šta mi imamo na glavi bre, šta je ovo bre? Joške, daj mi tvoje pantalone. Svoje. Ja sam go. Čekaj, nešto trebam da uradim. Živiš ovdje gore. Ja živiš ovdje gore. Ovdje. Ajde, da živim ovdje gore, samo mi trebaju pantalone. Stani, ne mogu nađe pantalone. Nemam pantalone. Sale, mogu dođem kod tebe u kuću da uzem pantalone. Dobro. Joške, gdje hoćeš da ja živim? Ovu malu ovdje kućicu što izgleda kao da je za krave, a? Da. Mogu bar izgradim ovdje nešto lepše za sebe. Ne. Je mi neko barem gledao... Daj mi moj krevet, Joške. Ovdje grami i seva. Ali, uzmo za moj krevet, idem gore. Mene ovdje gore ne mogu napadati. Kako sinoć bilo nevreme, jedno. A daj, zato si me sad killovao! Da moram da legnem da spavam. Ništa, sad moram da se tepujem kod Joške. Joške. Joške, saki me ubio, to vam što sam teo da legnem da spavam. A ne, kuka je umro. Sam se. Sam. Kako sam se ja sponuo kod... Luke, to mi nije jasno. Zato što si se teleportuo do mene. Ne mogu da ne spavam. Ne, pa, a daj ti jebote, ko me teleportuje? Ja ne. Zaki me teleportuje kod tebe. To me baš briga. Zato što ti nićeš ništa da radiš. Mao. Da ću ti uništim vrata, šalim se. Nemoj me udaraš, vrata. Čim nešto da isprobam? Odmah ću da, stani da izvadim vodu. A da... Sad se glavi u Joške tu. Joške! Čekaj da isprobam nešto, odmah... Da li se čujem? Stani, Mato. Ajde, isprobaj. Stalo mi dva srce to. Majko! Ubij me. Koliko ja? Dalaj, ovdje će ti pukne creeper kod kući. Ne. Ne znam, ali ja moram dubim ovog spajdera. Gdje je moj krevet, Mato je ben tu ubao? Ne znam gdje je tvoj krevet, mene Sale uvek teleportu popuke. Sale, idem ja kod Joške da živim. Ajdi. Ne, Luka me gađaš pederu mali. Urešio te Toma. Ma bre, ja pravim na tebe antetat. Rekao si jednom da probaš, dao sam ti da probaš. A ne radi mi fire protection, fuck. Kome sad, Kiko? A mi fazo mi... Sale, nemoj da si gu. Fazo mi mučimo Matu, brate, u Minecraftu. Fazo mi... Ljudi, imam ideju! Aj postoje Fortnite. A da, Sale ne može igrat 24/7. Gdje Matu! Znači ono moje, brat. To su kreati, Luka. A? No. Ljudi, ima mnogo spajdera, kod tebe ima ih 3. Mnogo spajdera, pazi, je. Pa što je? Jedan, znači, jedan hit je ovaj moj snajper. Kako si ga napravio? Lijepo, uzao sam, našao sam, čekaj da izađem, izvijem gdje, našao sam knjige neke, i sad ja sam, znaš šta imam sve na mom snajperu? Power 5, Sharpness 5, Fire Protection 4. Nije ti kao snajper, Ben. Pa znam, ali gađam ko snajper.
Ja ću ja napraviti. Možeš da urediš ovo sa snajper. Još, gdje ti stikove, još kje? Još kje dete? Sada? Ti nemaš ni drva, još kje? Mato, mi će se obogatimo! Šta si našao? Mato, mi će se obogatimo! Šta si našao? Dođi! Stani, evo dolazim! I ja! Mi će se obogatimo! Šta je našao? Zvorit još kod tebe. Našli smo, brate, oko 100 i nešto kocke dajmonda. Ma da. Šta ne rećeš nam? Ma a... Pogledaj, brate. Pejoske, uzi iskreativa. Ako si uzi iskreativa, boja sam. Nije uzi iskreativa, ima i irona, brate. Primećivao sam da stoji ovdje, niko nije primećivao, brate. To je ono što Vojn pravio. Ne, nije to. Nije, to je Sale pravio, ja sam onaj metalni blok pravio. A Sale ovaj mešavio. Brate, sad ćeš obogatio. A ja nisam ni primećivao da brate ovo ovdje. Sve da cepamo. A da, pa to je Sale pravio. A daj, Sare, sa... Joške, Sale me bano. Bano sam vas sve dok mi cepam ovaj metal. A dobro, brat, ajde, podbanuj nas. Nemoj da ih gam banaš, Luka, dok ne pocepam ovaj... A ja ne znam ove... kako sam banaš. A što Luku ne banaš? Zato što on ne farma ovdje ove. Ban, banaj nas. Neću, te vam banam dok ne pocepam sve ove dajmonde. On ušao kreativ. Kad bude mi cepao sve ove dajmonde, dobija šamu. Sine, pa vi ste sad siromasio opet. Znači, znaš ono moje, Brian. Bude se pokušao da nam rušiš kuću. Znaš ono moje? Ne, pust. Znaš ono moje? Lele, sad će Mato da plače. Oni zašli iz poziva. Luka cepa ovo. Ne cepa on. Luka, da da ne cepaš? Da, ja sam malo, ali ću da bacim u lavu. Daj da nađem neku lavu. Brale. Luka, ja tebe ako vidim, ja ću tebe masakriram, znači za banderu ću te zahvatiti. Znači, Joške će mi pomogli, on će prst da ti nabije u dupe, ja ću te zakačiti za banderu. Znači, imate masakriramo na level 100. Samo ti to preti, kad ne možeš ni da prdneš na tom predroditelju. Dobro, će vidiš ti kad Joške i ja dođem u kuću. Ma, kad ti ja nabijem kurac dupe, da. Bilo bi lepo, ali da imaš. Pa imam. Nisi još proverio, ali uskoro ćeš. Vlaka na kosi ti veća od kurca. A tebi, mama... A tebi mama, kako da se... Odmah kriće da vređa porodic. Ajde bre, čuti, šta ti? Luka treba dobije ban. Ma tebi treba mama da dobije drugo dete. A bilo bi lepo, volao bi njem brat. Znači volao bi ti Luka jebe mater. Znači stavio si iron blokove, možemo njih da uzmemo? Ne. Dobro, Joške si još u game. Da. Stani, ja se teleportujem kod tebe. Joške, stani, gledaj ovo Joške. Ajde, Robin Hood, ajde. Joške, koliko to ima, a? Ne gubim, ja imam to. Na private, to je... Nemoj da stavljaš u chestove, nemoj da stavljaš u chestove. Ne, možem. Sale, možemo ovaj iron blokove da razbijamo? Ne. A što si ih onda stavio to? Joške, uzmi to iz chesta. Nemoj. Nemoj. Ne, bolje ti da uzmeš.
Daj mi pola, daj mi pola. Evo tebi ovako i ovako i evo ti ovaj blok, daj ga. Meni ostaje još pola. Ma neću, ajde. E, ljudi, znate šta bi mogli da uradimo? Što ovaj Luka priča? Ja? Neko mi je rekao ako koristim aimbot i banovo me. Kikao te. Kikao te server sam, koristiš aimbot. Šta je aimbot u Minecraftu, to nije mi jasno. Aimbot je, znači, ima drugo ime za aimbot, a to je kill aura. Šta je aura? Kill aura, kill aura ti je... Kill aura ti je cheat gdje možeš svakog igrača recimo na PvP serveru ili tako dalje sa recimo odrediš distancu odakle hoćeš da udaraš i ti samo rokaš, brate. Mata, idi spavati. Aha, ja sigurno imam to. Sad... Ne bi te kiko server za zabavu. A nije me server kiko, ti si me kiko, brate. Dobro, možeš i okay, da vidiš moj snajper. Da ti isprobam na tome. Joške, pogledaj me, Joške, sad lepši izgledam. Sajk. Luka, sajk. Evo ti ovo, pošto si siromašan od Irona. Hoćeš. Pito, bejte! Otvori vrata ako smeš. Luka, beži u kući. Operator mi je rekao još jedna opomena i ban. Pa eto ti karma. Ja nisam ni prespavao, a dan je došao. Alo, karma iz biću. Daj, još kada ne mogu izađem. Molim, gdje bi sniper? Evo ga. Pa crkni. Još, idemo. Za mene? Daj ga! Gdje si, gdje si? A, evo ga mali šupak. Čekaj mene, još gdje. Čega? Von kicine. Mamau. Ne, mata će me pokrade. Sale. A? Mogu ti s tim snajpom? Ne pokrade. Lukači, nemoj da napravimo neki atentat na njih. Može. Ti otvaraš vrata i ja ih sa sniperom dva puta roknem i to je to. Idemo da zaključamo našu kuću da ne može da nam uđe. Ne pa ti da rikne. Ne, jel imaš opciju za claim? Kao na factions. Ne znam šta je to. Ja, glup si kod maka. Aj, ne leti bre. Aj, ne leti. Aj, ne leti. Mato, idem na njih. Ajde, atentat, aj, ne leti. To zide, konzola vas hila. Pa si mislio, kako se to puca, Luka? Ko se te tam kilo Joške? Joške, stani, Joške, idem u kuću da napravim nešto, sad ću dođem. Sale! Pa idemo. Baš korisna masa. Ko se tu spawnao kod mene? Sale, beži. Kupak. Čekaj da isključim game mode jedan. Okej. Okay. Evo, isključio sam. Sale, pička! Nema toga korištenja. Nema toga korištenja, pa ja. Vidi ga što dođe, sine. Op. O, ne pomaži mi lebac. Ti, Laura! Ajde, ovo je jedan na jedan, ajde. Joške, sada nam kući. I mogu ga ubijem, brate. Ovaj vojn skinu neki cheat, 100%. Aj, vidi nešto da nam ukrade. Alo, bio sam ti sa mačem. Mizeri Drmix. GG, vojne.
sve nam ukrao, pizda. Koji, koji? Mat ukrao. I ti bano, Jorke. Nije, ali sad će. Sami gledaj stvari, mamu ti jebem smrti. Ja tebi ti gansko. Leee. Hajde, evo ovako, RL, RL fight. Nema više da igrate, ćao, nema više da igrate. Ne, unbanuj. A? Unbanuj ih, meni ih žao. Meni ih žao, i meni ih nije žao. Joske? Luka! E? Puta! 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 Ambanova te, Save. Ima... Ali še opomena, stvarno vam ide ban, više ne... Ide ban! Ali ne idi iz našeg sela, Sale! Vrati se da se sva. To se uzim. Vrati, ne može uđu. Sale, vrati se sva. Vrati. Loma. Vrati se. Vrati se. E, Vojne, bravo za PvP, GG. Joške, aj se nađemo kog. Ajde da se da tvoje stvari, pošto ovaj Sale neće mi vrati. Sale, daj mu stvari. Nemoj da plaće. Sad će da krene pičkica da plaće. Sad ću ja da dođem po tebi. Još, ja se nađem. Sale, Sale, nemoj tako da mu kažeš, brate. I ti plaćeš isto. Isto smo mi deca, mi plaćemo, moramo. Jebi ga. Nemoj da me pucaš, jeba. Bolje se pazi. A što ti dađeš, mađu sam? Da ti jebe mat! Neću ti ništa, retarde glupi. Pa nemoj onda da ideš ka meni. Pa neću ti ništa, pratim te. Si glup. O jebo te život. A nemoj da me... Al nema zale kulirišćenja ovog. Samo ti ja, jedan na jedan. Ali. Sad će ga uduva, vaj. Da, vata, go vata! Build battle. Build fight. Nemoj Luka, nemoj Luka. Ja i on. A nemoj! Uvolao sam se. A što si se kimo? Rekli smo da nema toga. A, pa rekli smo i da nema da se Luka ubatuje. Sa svoj... Bog. Trebao sam da nazovem ovaj moj mač, jebe oci majku. A bukvalno, brate, da Joski nema armor, ja bi ga van hitovo, lagano. Sad će Joski da dođe kod mene da mu jedan familiju. Nema više, Joski više nema banu. Luka, ukucaj ko se crta, pardon, odvojeno Joski. Luka, ti dobiješ banu, Luka. Hoćeš da preživljavamo samo ja i ti, Luka? A ne znam, brate, meni smor samo ja i ti, brate. Bolje zajedno u troje. Neći, a onda... Kad ovaj Sale prvi počinje se svađa, opušiš mi kurac. Dobro, prikinite, oboje, ambanuj sve i gotovo. Šta smo li došli da se svađamo na svači stream, možda? Jeli? A? E ćemo možda još malo da se svađamo na streamu. Joske, da se podigram ovaj Sale, dolazi krade mi stvari iz kuće. Hoćeš da ti banem IP, aj čuti se, ću ti banem IP. Kad se Sale vama sad sve pokriš iz kuće. Sale, jebote, šta sam tu radio, vrati mi sve stvari i ću se lepo da igram. Sve sam ti vratio u chestove. Ajan banem me da vidim. Šta je? Zombija jebote, znaš koliko ih ima? Ajan banem me da vidim. Mato, vrati mi sve stvari. Nisam ti ništa ni uzeo, brate. Šta je jedan banan? Pogledaj, ništa ti nisam uzeo.
unbanen, alo. Unbanaj ga se, ale. Unbanus. Dobro. Pa jemo, brati, ajde napravimo neki server gdje ćemo da budemo onako, da se ne svađamo uopšte, bez cheatova i svega. Samo ću ti lefto. What? A ugasio server izgleda. Neće, nešto java, nešto. Ugasio sam server, ja. Da. Šta ćemo sad? Obrisao sam sve fajlove, sve sam obrisao s njega, idemo da ga startujemo. Opet iz početka sve? Da. Ajde, molim. Nemoj da se svađamo, molim. Ajde, sad neće se svađamo uopšte, gledaj sad. A brate, ja ne znam, htio bi da slušam neku pesmu, ali samo da ne dobijem copyright. Ba, bit ćeš copyright, 100%. Ale, pa šali... Ali sa no copyright sound, shvataš? Svakako i za to daju ban. Ovaj, popiraj. Zašto? Pitaj ih. Aj, pošalji, idem ja da pijem vodu. Ljudi, malo bilo nesporazuma. Sada Sale restarta server. Sale! Sale, si starto? Jeste, evo ga. Ne. E, sad ne svađamo uopšte. Ima tu variti username. A dobro, sad ću. Ne znam kako da ugasi server. Šali, alo. Pa valjda znaš, brate, ti. Čekaj, moram stavim, čekaj, Joskiću, te bijem. Samo jedna stvar koja mora da se desi upravo, a to je da moram da livam iz Minecrafta, znam da ćete me sad... Ne treba Luka! Ne, da promenim rezoluciju samo na trenutak. Trenutno evo ulazim u Minecraft, tako da evo sad ću da fiksam sve to pa ću da vratim sve ovo na screen. Pa idemo ovo. Samo da prepravim ovo. Sad ćete vidjeti crnu sliku, a sad ćete Minecraft. Ajde, Minecraft. Lukas, s kime ti pričaš? Sam sa sobom. To što bi... Jedan čovjek te gleda. Pa. Pa tebe neće ni jedan da te gleda, lamao. Mene? Jebo samo... Sad niti su logo na server. Kao nisam verifikovao username. Evo opet java. 1990... Jo pa glup sa majke mi, ja nisam upalio server. Majke ti jaka bog! Ma jasni ti bog Minecraft. Ja pevam Buhsan, ovu pesmu drljam, a kad ono izađe mi notifikacija Buhsan, drljam ovaj robot na izbacu. Ma malo. Ajmo ući server. Pošalji ovaj IP. Isti IP. Opa, evo ga sasvim. A pa ne mogu ti šaljem preko Mekasa, no malo moram da vidiš IP. Sale smo. Ja krećem odmah da pravim sve kuće. Ladno, imam drvo već. Gle, svinja! Joške, će živimo zajedno, Joške. Ne, svi moramo u istu kuću da živimo. Ajde, stani, ja se tpam kod vas. Čekaj, ulazim ja. Je li isti onaj u grupi? Da. IP. Da. Čekaj ti da se otvoram i jebi. Nema. Pa kako ti... Ne, nema udaranja, nema killovanja, nema vanovanja. Pa, da li ti napunim? E, sad ću imam prasetu da napunim babu. Ima samo te pena. E, da, samo to. Znači, ono moje, vrat. Saki, čuti, jes. O, uđi mi, mam, babu ti napunim. Loš mi internet. Tanja, jel imamo napravljenu kuću, Saki, ili nemamo? Nemamo, ništa. Tek smo počeli. Crafting table, Sale, napravio sam ti crafting table. Hvala.
Sad će malo ovako sajmo. E, da znate, ja i Sale smo najkreativniji za kuće. Ja i Sale pravimo kuće. Možeš, ja ću pomaći. Kaže, može, a ja ću da bom. Može, Sale. Pa. Ej, Sale, ja imam oružje, sve sad idem da se borim. Vratim sad moj crafting table. Nije došlo. Sakupljaj drvo. Ne, daj mi da zapušim. A to je moj crafting table, dobro uzmi ti tebe. Nije niko... Daj mi šta piće, daj mi sve. Imam samo jedan, evo. Piće se na... Oćete se na sve... Nije, nisam čuo zvono, to jest ja slušam zvono, ali nema ništa da zvoni. Ja idem malo kopam dole, još kaj sa mnom. Čekaj, a moram uvodana. Alo, daj mi! Para, a? Sale, hoćeš da se naselimo tamo na onaj sneg? Daj mi da napravim lopatu, majmo nešto. Lopatu, šta ti treba, drvo? Ne treba mi ništa. Sale, hoćeš? Da. Da se naselimo na onaj, na onu planinu sa snegom. Može. Tamo će imamo možda i medvede. Ljudi, ja imam hranu već. Jel, znate koliko je redak snežni bio? Da je redko. Snežni bio. Nije. Jedino redko je kada se... Pa ne, to sve sneg i led. Led je jako redak, ali... Snežno... What? Jel rok? Ja idem malo dole da kopam. Ja moram da nađem... Ako vam treba... E, vraću sam pećinu, ljudi, brzo! Dole! Skočite ovdje gdje sam ja. Čak i ja farmam. Brzo dođite, pronašao sam... Sala, vam se čuvaju stvari ako umara. Saki! Saki, idemo da istražujemo. Jel, Saki. A nemo bakljice. Ne nađem ugalj malo. Metal! Ovo je moj metal, ovo je moj metal, baš me briga. E, svi smo zajedno. Da, brate, evo je samo jedan. Stvari. Ako smo već, da, ako smo već zajedno... Meni treba samo za kram 3 komada, vi uzmite sve ostalo. Ja sam uzeo jedan, dobro. Ja ništa ne vidim, aj neko neka ugalj neki pronađe. Još metala sam našao, to je za nas. Luka, te pijaj se kod mene da vidiš šta radi. Ja ništa ne vidim, brate, koliki mrak ovde. Ali, jel imate pijanje? Da. Ima, ja sam samo... Samo to ima. Brate, što meni nešto laguje sad. Ne laguje ništa, bure. Pećina. Ne, meni laguje, ne. Ovo vam je duboka pećina. Koja nam je duboka? Od mene. Ne znam, ja znam da sam pronašao ovo. E, meni treba... Beži, Sale! Ti, bre, mato, beži. Dobro, samo sam jedan uzu kram i za kram. Bože, ajde, imam i ja za... Imam i ja kram, nego ja nemam... Luka! Sale, dođi, te mi pomaže. Ne mogu. Ja ništa ne vidim. Beži, beži, mato, ja vidim. Šta vidim? Luka, dođi mi pomaže. Srema, mnogo laguje. Daj, ja imam ovaj štapiće, ja ništa ne vidim. Cepam drvo. Čekaj, beži, imam ja sekiru, imam ja sekiru. Daj. Beži. Imam ja. Beži, mato! Luka, daj mi sekiru. Daj mi sekiru. Mato, beži! Begaj, mato, kura! Hoću ja da cepam. Daj mi sekiru, Luka. Stani! Luka, daj mi. Si glup! Još si me ubije, li? Ima hranu, mentalcu. Al, svin. Idem ja po hranu. Gici! E, hoće da mi da neko možda, jel ima neko možda može da mi da jedan metal samo, jednu rudu metala. Evo, da ja ću, dođi. Dođi, Sala, evo sam, evo ti, drži. Sam ti bacio, ne, mač sam, vrati mi mač, molim te. Drži. Pronađem ja za sve. Alo, pa mi će lagano da procvetamo, sine. Sala, nisam da... Vrati mi, molim te. Ljudi, ima neko tri ova, kako se zovu... Ima neko tri kamena, ima neko tri kamena, brzo, treba mi. Imam ja. Daj mi, desi. Desi. Daj. Jel to za šporet? Da, za šporet. Ajde. Ja, imam crafting table, odlično. I, ja odo na onu planinu. Zašto sam ugal,
našao kokoške. Luka, stavi ovdje da na iron ću dobaći. Ali imaš, pa ne iron, nego hranu da ispečem. Daj ti mi sve hrane. Evo jedna svinja unutra. Znani, uzit ću ovo drva, pošto nemamo... Imam ja dosta ugla. Aj, daj brzo, daj brzo, daj brzo. Hoće neko da dođe... Gle malo. Evo ja ću. Te paj se, sale, do mene, daj mi ugalj. Sad će ja da dođem do tebe. Ajde, dođi. Ovdje će jedno repu. Dođi, da se... E, dođi, kod mene, ovdje. A, na sala. Čim vidite da sale... Sale stoji u mestu, to znači da će nekog da bana. To nije dobro. Nema, kako si se zarazio već? Ha? Kako se Vojn već zarazio? Ja mogu ja ruka prvo, molim te. Peču. Evo ga. Saj meni jedno, molim vas. Šta je ovo pri? Jo, imam tre budkice, ne mogu da potrebno. Uzmite to mjesto da ispečem časkom ovo. Meni treba hrana, ću umrem od gladi. Čerke, nemoj ništa dirati, to je moj metal, molim vas. Ovo, dajte mi hranu, ću umrem. Gde si, Joške? Vukovi! Našao sam vukove. Majke ti. Luka, vrati mi metal. E. Ajde, ćete igramo nešto. Ajde, mi igramo već Minecraft. Nek mi vrati sve metale, molim vas. Ja moj je jedan metal. Meni treba hrana, imam dve budkice, alo. Ajde, daj mi IP. A gdje je hrana? Napravili smo tu sve. Kod koga je hrana? Jaaa. Alo, daj mi. Kod Mate je hrana. Mato, vrati svu hranu, treba i nam. Koja verzija? Mato, daj mi metal, brzo. Koja verzija? 1.10. Daj IP. Mato, daj mi metal, Mato. Bila ću 3 metala. Pošalji IP. To je moj metal, Saki. Imaš na... Nije, 3 su bilo pored, 1 mi daj. Pošalji IP. Na Skype-u je. Mato, nije. Nema mi. Alo. E. Pošaljite IP. Stani, sad ću ti... Ajde, Krale. Krale, kucaj. Čekaj. Sad imam 5. Moram da ukladim nešto mezda. Ajde, daj. 1, 5, 8. Saki, Luka, daj jedno mezdo samo. 1, 5, 8. Ću da umrem. Ne, pusti me da uzmem iz ovoga. Uzmi. Ću crknem. Čekaj. Pošalji. Evo ga, hvala. Nemam, nisam u toj grupi. Ajde, kucaj, brale. Piše mi da je nova grupa. A nije... Piši, brem ću te bana, piši. Čekaj, sad uđem u for... Uaj, Minecraft. Svi kod mene. Evo, dolazimo. Ješke. Čekaj, Vojne, ne mogu ja sve da... Moram i ja da uzim... Ajde, govori. 1, 5, 8. Dobro, 1, 5, 8, dalje. Tačka. Dobro, daj. 6, 9. Mato, ti treba hrana. Tačka. Jo, jedno neko baki. 5, 4. Čekam te da završiš. 5, 4, tačka. Dostaviš metal, a? 204. 204, tačka. Pa nemam ništa, imao sam 2 metal. Ne, 204, pa 2 tačke. Dobro. 4. 4. Ne, 4. Pa 4. 4, 3 keca. 3 keca, okej. Okay. E, stani sad, stani, da ponesemo ovo, pa idemo kod ovih. Ajde. Piše mi da nešto nije tačno. Ne da mi dujte. Jam, čuti, 1, 5, 8. Ovo, brate. Tačka 6, 9, tačka 5, 4, tačka 2, 0, 4, 2, tačke 4, 3, 3, 3, to je 3 keca i 4. Tu li tebe juri zombi, ja? Ne, gledaj, kucaj, 2 tačke, 4, 1, 1, 1, 4. Pa rekao si 3 keca. Pa da. A, ja mislim, ja kucam 3 trojke, brate. Komu udario? Dobro. Evo ušao.
A što sam se stvorio sad u rudniku? Čekaj, Vojne, dođi vamo da ti dam... Stvorio sad u rudniku? Ajde. Potujte do vas. Stvorio ste me negdje u rudniku kod zombija, mogli da me ubiju. Šta? Joške, daj jedno meso još. Dobio sam kjel. Čekaj, sad ću ja da dam. A ja nemam ni pikik, ni ništa sad. Stani. Da ti dam. Jedno samo, samo jedno ću crkniti. Jo, Creeper! Joske, jebala te čutka. Alo, močvaru sam našao. Stani, ja odlazim. Gdje si vidio Creepera, majčki? Ovo je krava, jel? E, kravu sam našao. Našao sam tri krave. Mene. Jo, što ne mi nove. A moja krava? Zini, ali, zini. Ljudi, a šta mi radimo? Ovdje pravimo normalnu kuću i to sve ili samo istražujemo? Ne, to je moja muzica. Pa pravi sve novo, zato što nema ništa više. Ljudi, a mi kako će li će ja preživim ovdje? Joške? E, eno vam tamo paga, da je to dobro. Ajde, idemo močvaru. Gde je močvaru, Joške? Sve tamo dole. Hoćete da napravimo nekako močvaru? Ja sam rta, brate, ne da dumi da cijepam. Ne! Joške je pao i umro. A moj spavar! Jel' spadaju stvari, Sale? A? Spadaju li stvari? I spadaju, da. Joške, idem da ti pokupim stvari. A što je? Sad ću ja da stavim ono da ne ispadam. Luka, nemoj ja pokupim. Ne kupite moje stvari. Nećemo, ja sam pao kod Luke ovdje u vodu. Ja ništa ne vidim, brate. Luka, kako povećavam senzivitu? Evo, stavio sam vam da ne ispada. Luka, pravi baklje brzo, ja ništa ne vidim. Ja vidim sve, bude. Brate, aj molim te, napravi baklje malo, drži štapove. Alo, pa vi da pravite baklice, ja nemam šta da jedem. Dođi vamo kod mene, imam ja hrane. Luka, daj ne pravi, molim te, ja ništa ne vidim. Čuti. Sale, pokupljaj mu XP. Joške, Sale ti pokupio XP. Imaš ono. Evo, baš nijedno meso. Meni je... Evo ti speci, evo ti speci. Pa je meni materijel! Luka, desi, drži ovo, stani, desi, dođi. Drži ovo meso što sam dobio od krave. Živo. I daj te baklje, molim te, daj, pravi. Luka, evo ti ovdje crafting table, pravi baklje. Baš me briga, evo ti više, smaraš. Ljudi, veštica kod mene. Veštičak? Nemam ništa osim 11 drveta. I baca mi... Ja sam mrtav. Bravo. Evo, umirem. Sam bi im udaraju. Luka... I upro sam. Što si stavio sale? Može si ispeče živo meso, Luka? Može. Ne živo meso. Ovo trulo meso. Ne može. Neni, neće slova da piš. Mrtav sam od veštice. Ja imam 39 belih drveta. Sale. A? Aj stavi da ispada loot i stavi se ono normalno. Ko uspije, ko je bolji u ovoj igrici, nek preživi, ko nije, nek umre, šta bolje onako. Nemoj da koristimo više modove. Ja sam, brate, ja sam se... Nema više teleportovanje i to. Ja imam 8 hrane. Poslije će bude, poslije ako nešto, neka svaku pravi posebno i to. Šta? Mene banalo. Ne, ko nas disconnecto? Ja. I mene. Isti vam je IP, uđite na server. Pa se kura ne radi. Ne da mi da uđem. A nemojte odmah, nemojte odmah, moram prvo fajlove da namesti. A zašto to? A ko je sve u serveru? A zašto to, Sale? Čekaj, ćuti, ćuti, Vojne, šta bilo? Molite se kura. Kovi. A zašto to, Sale? A? A zašto to? Šta? Zašto to namještaš? Pa da bi mogli da uđemo mi što nemamo primimo kao. Aha. Ništa je li to... Jel' je tetka, sinice, ilice, putas da duru, čovjek. Valjda. On je duno, sine, pesnico. Kaži, cepaj u familiju. Evo ušao sam na sebe. Ja nisam. Joške, si cepao da duru, Joške. Stavi da ispada loot. Pa sve ispada sam. Nema, bez modova, bez modova. Modove na kraju, na primjer, slučajno kad hoćeš da se nađemo ili tako, nemoj da koristimo, neću. Čekaj da nas opijam sve. A nemoj, bolje ovako. Joške? Ču da koriste neki. A možemo preživljavamo posebno?
pevam sve. Možemo, pa ide svako gdje hoće. A nemoj, bolje ovako. Svako ide gdje hoće. Joške? Će da koriste neki. A možemo pa svako ide gdje hoće, rekao sam. Svako ide gdje hoće. Možemo, pa ide svako gdje hoće. A nemoj, bolje ovako. Svako ide gdje hoće. Idu dvojice, dvojice da koriste neki. A možemo pa svako ide gdje hoće, rekao sam. Svako ide gdje hoće. Možemo, pa ide svako gdje hoće. A nemoj, bolje ovako. Svako ide gdje hoće.